Već nadaleko čuvena priča da je Negotinsko vinogorje spasilo i očuvalo francusku tradiciju u proizvodnji ovog pića bogova, govori u prilog činjenici da je ovaj lokalitet, malo je reći, pogodan za proizvodnju kvalitetne vinove loze, a samim tim i vina. Naime, tokom 19. veka, kada je filoksera pustošila francuske vinograde, tamošnji vinari su u potrazi za kvalitetnim grožđem prošli ceo svet, da bi na kraju stigli u Negotin i uvidjeli da vinova loza iz ovog kraja ima gotovo identične karakteristike, ali i kvalitet kao njihova. Vinarija Matalj je jedna od onih koje su preživele zub vremena. Mladi naraštaji su podigli proizvodnju na mnogo viši nivo, stabilnim koracima grade svoj brend i aktivno učestvuju u vraćanju starog sjaja Negotinskom vinogorju. Bio je jedan prekid u nekoj našoj poročnoj tradiciji u nekom periodu 60-70 godina, tako da u principu je ovo neko pokretanje koje krećem ja u saradnji sa ocem 2006. godine. Ova nova priča sada. Ovde nije trebalo mnogo nekog vraćati na stare slave, ovde je bilo dovoljno obrati jedan Cabernet ili jedan Merlot u nekoj 2012-11. godini i shvatiti da je ovo grožđe veoma, veoma kvalitetno, ne kažem bolje od nečega, veoma superiorno. Postoji jedan sklad strahoviti koji se ogleda u balansu između tanina i kiselina. Govorim pre svega o sreku o crvenom sortimentu i o sortama kasne četvrte epohe, treće, četvrte. Te sorte izuzetno dobro sazrevaju ovde. Negotin je u 21. vek ušao sa kontinuiranim padom površina pod vinovom lozom. Sa nekadašnjih 3000 hektara došlo se na nešto više od 500. Na talasu dobrih subvencija u prvoj dekadi 21. veka malo se povećala površina pod vinovom lozom, pa je tada i vinarija Matalj podigla 20 hektara koliko ih ima i danas. U početku su se opredelili za francuske sorte, međutim vremenom se menjala poslovna filozofija i danas su u ponudi isključivo domaće sorte, po kojima je inače ovaj kraj i postao čak i svetski poznat. Mi možemo da ponudimo nešto što je na talasu moderne obnove tradicionalnih sorti Srbije, ali da ponudimo nešto drugačije. To drugačije se ogleda u sledećem. Prokupac kao dominantna srpska sorta u celoj Srbiji se ovde mešao sa još dve sorte, od kojih je jedna začina kao isključivo negotinska sorta u tipu Boadisera, a druga je Kadarka ili Četereška, kako smo je zvali ovde. Što se tiče belog vina, bavimo se bagrinom trenutno kao jedinstvenim grožđem s jednim lepim grozdom, crven kastojeno nijansom, specifično grožđe koje može da veliko belo vino, koje još profesor Laza Vramov neki 70. godina naveo kao jedino belo vino, jedino belo grožđe sa prostora bivše SFR koje može da da vrhunsko belo vino. Lokalitet gde se vinarija nalazi ostavlja bez daha, a najava da će uskoro biti završeni radovi u vinariji i početi sa radom degustaciona sala iz koje se pruža jedinstven pogled na Negotin, može samo da obraduje sve ljubitelje ovog pića bogova. Mi smo krenuli sa jednom lokacijom koja nije bila naša, prosto nismo imali gde da se lociramo i radili smo nekih 8 godina na toj lokaciji, da bismo se u zadnje 3 godine preselili ovde na lokaciju iznad manastira Bukovo, na brdu koje se zove Bukovo. Krenuli smo sa nekim kapacitetom od 35.000 litara u nekoj prvoj godini, da bismo sada došli, učetvorostručili taj kapacitet na nekih 120, 130, 140 hiljada litara u moderno opravljenom podrumu sa potpunom kontrolom procesa proizvodnje. Ovaj segment domaće poljoprivrede ne može da se razvije bez ozbiljne podrške države, kaže nam naš sagovornik, i dodaje da je najvažnije ulagati u znanje i u dalje brendiranje srpskog vina. Trenutno država, mislim da sasvim solidno ulaže u opremu. Znači, mi smo stalno u opremanju podruma i dižemo kapacitete, tu se dobija povraćaj od 40% na uloženu opremu bez PDV-a. Do nekih 5 miliona dinara. To nije mala stvar za većinu vinara, pa i za nas. To je jedna jako dobra stvar koja traje i što je mnogo dobro, koja traje u kontinuitetu nekih 4-5 godina. Ono gde u jednom trenutku malo i zaostala neka jača podrška je ulaganje u vinograde i od toga se očekuje da, odnosno mi očekujemo kao proizvođači da se na tu temu nešto više uradi.
Izgleda da će se i po ovom pitanju uskoro nešto uraditi, jer je nedavno na konferenciji Saveza vinara i vinogradara Srbije najavljeno da će do početka naredne godine biti doneta strategija razvoja vinskog sektora u Srbiji u periodu 2020. do 2030. godine. Sve ovo znači da je srpsko vino prepoznato kao brend naše zemlje, što može samo da hrabri i vinare iz Negotina.